kad viena igla ušla na iglu, ona ušla u nogu. Ko je, šta je ušlo? Pa onda kad milate, kad kao pravija nešto. Ekser. I znači, toliko duboko ja nisam ništa osjetila. Onda vidim nešto mi klapće na noge, vidim da... Jel jeste? Sad dođe neko, hoćete da kupite bicikl? Pa ne znam. Bicikli koji se izdaju u gostima, koliko je 10 maraka dan? A, pa tu ti si tu video kupu. A, super, super, ne, ja snimam.